Evo, samo još ovoga da ga maknemo noću, još živimo ti gotovo. Još ovoga kandidata i gotovo. Daj da ga prozovemo više, ajde. Ajde. Ajde, dečko. Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Pronađi ga, Marko, tamo još ovoga i gotovo. Ajde, tako že mi ti prvo pojas veži, testove si položio još vožnju, nemoj da se sekiraš ništa. Trema, nema ništa, ne, kada nismo mi u kola, že mi ti, nemoj da ne ići, vrdišeš nas. Eto, polako. Ajde. Što je sad te pare to, što je to, mito, šta je, korupcija? Tama posla bre, koji mi to? Ovo je za mižde ko mi prvi javi da sam položio. Opa!